I veliki pozdrav svima ljudi. Evo nas u specijalnom klipu na našem kanalu, a to je specijal povodom 100 subscribera. Odnosno, glavna svrha ovog klipa je giveaway. Tačnije imamo 106 subscribera, ali to je to. Kao što sam napominjao u komentarima i prethodnim klipovima, na 100 subscribera ide jedan giveaway. Napomenuo sam da nije ništa preterano, ali za prvi giveaway ja mislim da je sasvim solidno. Dakle, šta ćemo deliti? Odnosno delit ću. Podelit ću za prvo mesto, bit će 3 nagrade. Prvo mesto će dobiti FIFA 15 50k coinsa, znači 50.000 FIFA World coinsa. FIFA World, slušajte me. FIFA 15 Ultimate Team coinsa. Drugo mesto dobija Steam igru GTA 4. Znači, svi znamo da treba da izađe GTA 5, ali i GTA 4 je ekstra igrica. Nadam se da ste igrali krekovanu verziju. Naravno, ovo ide ključno na Steam original, što znači da ćete moći igrati online. I treće mesto je, ljudi, 50k coinsa za FIFA 14. Znači, ima vas ljudi sigurno koji još igraju ovu igricu i odlučio sam se da to bude treća nagrada, jer nisam uspeo da nabavim kod za još neku igricu osim GTA 4. E sad, šta ćete trebati da uradite kako biste učestvovali? Znači, ovaj klip sada što snimam, njega ćete trebati lajkovati, podeliti i subscribe-ovati se na kanal, obavezno. Znači, e sad, post gde vi pišete da ste to uradili bit će objavljen na Facebook stranici. Evo je Facebook stranica, znači facebook.com/Insight Srbija. I naravno trebate da lajkujete stranicu. Znači, ne treba da delite stranicu, da lajkujete postove, samo da lajkujete stranicu. I naravno tu objavu u kojoj će biti giveaway. Znači, čim bude online ovaj klip, ja ću podeliti ovaj video tipa youtube.com video, nebitno, i napisati evo ga giveaway. I sve što treba da uradite jeste da ispunite ova 3 koraka što sam rekao u klipu i samo prokomentarišete na tom postu uradio sam. Ja ću proveriti da li ste sva ta 3, odnosno čekajte da vidimo. Lajkujte klip, podelite klip, subscribeujte se i lajkujte stranicu, odnosno 4 koraka da li ste ispunili. I ako ste ispunili, znači odmah ulazite u giveaway. Ja uzimam vaše ime i prezime i to se čuva ovamo i izvlačenje će biti preko random orga, naravno. Za izvlačenje još ne znam kad će biti, sve zavisi od koliko vas ćete učestvovati u giveawayu, ali naravno obavestit ću vas u toku nedelje ove što je sad pred nama. I znači, da, možete isto da podelite taj post koji budem objavio. Nije obavezno, ali imat ćete veće verovatnoće da dobijete neko od ove 3 nagrade. Znači, to je još sekund, a veća verovatnoća, ali nije obavezno, kažem, da napomenem. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Znači, neću sad da vam se zahvaljujem, ali 106 subscribera. Hvala vam što pratite moj rad. Nadam se da ću uskoro nabaviti neki bolji telefon, da se vratim Android tutorialima, da ne bi samo igrali FIFA, mislim, FIFA je ipak FIFA, ali ovaj kanal je namenjen za sve, od tutoriala do svih raznih gameplaya. Također ću krenuti neke nove serijale kao što sam napominjao i krenut ću da igram druge igrice, gameplayeve, prolazak i tako to. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Znači, čekajte objavu na Facebook u kojem se možete prijaviti za ovaj giveaway. Link do posta će biti naravno u deskripciji ovog videa i link do stranice. Vidimo se.